Svi pripadnici sekretarijata Haškog tribunala možete samo Buć, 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 buć. Hej, pogledaj vamo, koralni greben. O, pa to ste vi, momci. I plutate. Cile, mi smo gnjurci, Cile. Mi proučavamo floru i faunu morskih dubina. O ne, prilazi nam jato otrovnih fugu riba. Ne, fugu! O ne, treba da pripazite na to. Ajde, idite sad, gledam skupštinu. Vrtlog se otvorio. Jao, brate mili, šta je ovo? Cile, uvlači nas ovaj vrtlog. Bežite odavde, fugu ribice, bežite! Dajte bre, postajete mnogo jezivi, ugasite ovo čudo. Vrtlog ne može da se zaustavi, Cile! Fugu! Momci? Momci? Ili devojke, ne znam šta ste, nisam zaista siguran. Cile! Cile! Našao sam Amajliju! Kakvu Amajliju, šta se dešava? Amajliju, Cile, protiv uroci i šuljevi, žuti oči, crni oči! Begajte uroci! Ne razumem o čemu vi pričate. Amajliju! Ne, ne, ne! Uspeli smo! Imamo Amajliju! Sjajno, sad se nosite dosta me svih užasa koji se dešavaju kad ste vi ovde. Ne, Cile! Ne! Moramo da odnesemo Amajliju kralju banana. O da, kralj bananama, može, evo odmah sutra malo. On se uzda u nas, Cile. Ako ne odnesemo Amajliju kralju banana, vrtlog će se otvoriti i Tama će vladati da nama celih 1000 godina. Ne! Tama! Dobro, u redu, idem s vama, ići ću. Jej! Tama! Šta to radite, bre? Prekinite. O, šta li je to? A kalapos ember küldött minket. Sok csodálatos történetet mesélt. Šta bre? Ma este teknősöket vacsorázunk. Jó nézett ki azért, Zé. Šta ste to uradili? Zé! Boldog vagyok. Idi dalje, Cile, nije to ništa. Uskoči u voz, Cile. Odvešće nas pravo do kralja banana. Ne vidim ja nikakav voz. Vidim samo ogromnu patiku. To ti je trčika, Cile. Da, trčika. Požuri, Cile, uskoro krećemo. Čihu, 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 čihu. Soko! Čihu, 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 soko! Da, nisam uzeo kartu, nema veze, ići ću ja peške. Stigli smo, Cile. Hram kralja banana. Divno, aj sad ostavimo Amajliju i idemo kući. Koji si sad pa ti? Ne, ozbiljno. Ko je onaj gmaz tamo? Neka neko nešto kaže, osjećam se veoma neprijatno u ovoj tišini. Cile, gluperdo, vidim sav si mi nešto pokiso. Mali jednorože moj. Cile, kad si usamljen, kada svi ti se snovi uruše, ja znam šta to me pomaže. Sve što treba je da turiš bananu u uši. Bananu u uši? Turi ti bananu kada ceo svet se sruši. Nego šta? Mada, šizofrenija će da zaćuti. Jecaj sveta nećeš čuti. Samo mene slušaj prvo i turi sebi bananu u uvo. Turi bananu u uvo. Ja volim kad mi je uvo suvo. Nećeš biti srećan kad na svet gledaš trulo. Mada, a ta kora banane sva se žuti. Ništa loše nećeš čuti. Sunce sja, zemlja vrti. Zato turi bananu uši. O, pa da, naravno da se opet zapalio. Tegi idev Amajlija, tegi idev od kralja banana. Cile, ti si kralj banana. Da?
Ej, stani bre malo. Ti si kralj banana, Cile! Ne, nisam, to nema nikakvog smisla. bre. Poklonimo se svi kralju banana! Nisam kralj banana. Ti jesi kralj banana! Ne, ja... Ja jesam kralj banana. Jesi kralj banana! Ja jesam kralj banana. Ej, gde ste nestali? Momci? Alo? Spuštajte me dole, bre! Iščašio sam kopito. Alo? Alo, bre! Momci, gde ste nestali? Jel me neko naravno da su me opljačkali. Cile! Šta hoćeš ti sad?